Wie geht's, Leute? Šta ima, narode, kako ste? Dobrodošli u novi video. Ništa, ovo je klavijatura, se čuje. Ispričat ću vam utiske, moje utiske, jednog pjevača koji je radio na baušteli. I zašto sam radio na baušteli? Radio normalno da zaradim lovu, ali konkretno zbog čega? Evo ako ću početi priču, pjevali smo u Berlinu. Mlad sam bio, znači nisam bio ni punoljetan nisam bio. Jer sam skoro, da, falilo mi još koji dan pa ono da budem punoljetan, a pjevam u Berlinu kod Huse u Potsdamu. I šta se događa? Sad meni ono fali da mi je da kupim ozvučenje, da kupim sebi, jel, ovako neke opreme, pošto sam ja volio još, ja sam pjevao, ali sam volio uvijek da imam opreme, volio sam i raditi ovdje, da sve pravim pjesme i tako. A jedne prilike ću vam ispričati kako sam ja još kao dijete se pravio studio, da bi ja, znači, pravio od kastifona i to, a kako sam to pravio, to ću vam pričati. Neće moći stati sve u ovu epizodu. Ovako, i tu sam pjevao, tu je dolazila, nema ko nije dolazio, znači i žestoki momci, i Raja, Otmjena i sve tu baš, i radilo se dugo, radilo se do zore. Znači, pjevamo, osvanemo, dole bio volvort ispod i gore osvanemo, kad stvarno ujutru dan svane, vidimo kroz prozore svanilo, a mi pjevamo. Ljudi plaćaju, bilo je para. Ali nedovoljno da se kupi, recimo, ozvučenje sebi da kupiš, da sebi kupiš gitaru, da sebi kupiš pojačalo. I tako, pošto meni falo, uvijek sam skupio da kupim ovako i studio i to. I tu je dolazila Raje koja je na bauštelu išla, radila i tamo. I pitu ja, rekao, a mi smo spavali tu, u Berlinu spavali, u Potsdamu, nedaleko od te kafane. E sad, pitam ja da li ima posla, pošto se radilo vikendom samo, ovim danima, rekao, da zaradim do džabe, dugo čekaš, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, nikad 4 dana imaš lufta. Pojde ono para što zaradiš. Ovi drugi moji odu na druge stvari, izbacaju, da ne govorim našto. I sad kaže jedan, ima, kaže, posla da Estrih, jesi kad radio Estrih? Pa kako ću raditi, rekao, ja sam mlad, nisam, rekao, radio. Haj, naučit ćeš, bil radio, kaže, kvadrat je bio, a sad ću vam ja kazat, Boga mi dobro se plaćao, €25, €1,25, jedan kvadrat. A moglo je se uraditi, mi smo uradili ekipa po 250 kvadrata danas, pa vi izračunajte koliko se može zaraditi. I gdje će se raditi? Ovim danima kaže, frajer veli, ja sam iz Esena. Iz Esena. Ti moraš doći u Esen, kaže, i putuje se iz Esena za Frankfurt svaki dan da se radi. Iz Esena za Frankfurt. Hajde, dobro, znaš, i on kaže, spavat ćeš kod mene i to, nema problema. Ma hoću, rekao, dobra para, nije problem. I tako smo mi zaposlili. Stigli smo dole, nas je 3 momaka, mi smo iz Bosne, jedan momak iz Slovenije bio, jedan je ovdje iz Bosne i ja Bosanac, a Švabo je bio to vođa. I on je glavni bio, on radi na toj letvi koju vuče. I on je pogodio posao, a mene je zaposlio momak koji je radio kod njega. I
krenuli smo mi, ja ću raditi, u Frankfurtu je bilo na Hauptbahnhofu, tu se radilo, u jednoj zgradi Estrich, ja ću raditi na toj mašini u koju se baca ciment i ona baca, povučeš ručku, kad to sve napuniš, ciment, vodu, povučeš ručku i ona baca gore njima. Taj materijal što ti napravio, taj pijesak, jel, s cimentom. I eto, ja sam dol sam, malo je podosadno, njih trojica su gore, ovaj vuče Švabo letvu, kasnije se zaposlio i Edek, jedan Poljak, falilo nam, znaš, da postignemo više, kao još može se više. I radilo se od 6 sati do kasno, dok se ne smrkne. Možeš raditi koliko hoćeš, niko te ne dira. Znači, od 6 se radi, pa dok se ne smrači. I 250 do 300 kvadrata smo mogli napraviti. I ja dole radim, jes malo bilo podosadno, tu nema govora, sam, oni su svi gore. Ja tu radim, kad jedan dan čujem, gore vriska, a svaki dan putujemo, to je 250 km Frankfurt, Hauptbahnhof do Essena. Svaki dan, poslije posla kući, ujutro odmah opet u auto i nazad. Nismo imali spavanje. Kasnije će pitat kome je mrsko, pa ću ja spavat u kamp kućici. Nedaleko tu ima neki kamping, pa sam ja spavao u kamp kućici. Ispričat ću vam anegdotu iz kamp kućice, samo da završim ovo sa Edekom. Ja čujem gore galama. Joj, galama gore. Kad ja gore, Edek je ufatio Švabu. Pokrupan je to Poljak. Ufatio Švabu i nagio ga odozgo sa sprata da ga baci dol. Kaže, pare da mi daš. Da mi hoće pare. Ja još nisam zaradio svoje. I ovaj kaže, pusti me, znaš, daću ti, nije problem. On je njega pustio, ovaj Švabu i dalje. Taki neki bio, mi smo ga zvali Pena. Pena ga zvali zato što je izgledao kao Pena i kraj bude non stop pio. On odatle ide kući i pije svu noć i opet s nama onakav pijan krene. Mi smo vozili, nije on vozio. Imao je BMW-a, on kupio BMW-a, imao jednog velikog, ne znam koji veliki je BMW bio. Mi ga vozili, ovi momci vozili su često, oni dužili su jedan dan ova, jedan ona i tako. I jedne prilike se vraćali, i tako pare mu nije dao i vraćamo se mi iz Frankfurta, on žuri, taj Pena, što smo ga zvali mi Švabo, žuri, hoće da pije s ovim, da loči. I sad po gasu ovaj momak vozio, jedan Adnan, on je vozio i vozi momak oko 180, stisni gas, a momak vozio trakom, ne ovamo lijevom, nego desnom. I išao jedno 180 na sat. A kaže, stisni gas da prije stignemo. I u tom momentu uzme Adnan u volan s one trake, da ga prebaci na ovu traku. Na 180, ja i mi su se zaljuljali ovo ono. Stado smo mi, Adnan jedva usmirio auto, skrene, počeo galamit na njega, neće dalje da vozi. Uzme ovaj momak drugi iz Slovenije i vrati auto gore. Tako uvijek smo imali problema s tim Švabom. Kasnije sam ja našao nađem, evo snimam nešto, nađem kamp kući da spavam tu, pa ću za vikend ići gore pjevati. Znači 4 dana sam radio, a 3 dana idem gore da pjevam. I tu sam spavao u kamp kućici, jednu anegdotu iz kamp kućice. Kupio sam jedan
video rekorder i jednu kasetu sam imao sa domaći neki film je bio. Šta vam hoću reći, ja sam tu u Kamp kućicu instalirao taj televizorčić i video i tu kasetu imam, ja mislim da su to bile kamionđije, tako nešto. I kad dođem ja s posla da ja to gledam. Tu u kampu ima fino tuš, a kamp je kraj neke rijeke i tu turisti kampuju, ne to kamp za radnike, nego tu turisti omladina, ovo ono imaju tuševi, stvarno nešto ekstra u Frankfurtu. I svo to vrijeme dok sam ja radio, jedan mjesec dana sam ja radio, ukupno, mjesec, tako nešto, možda malo jače. Ja sam tu kasetu ubacim, samo vidim slova gore, budu i tako nikad nisam izgledao. I tako svaki puta dok sam tu spavao, samo ubacim begma, počne da ona slova filma i zaspim. Znači, nema šanse, tako si umoran, jer u 6 sati se šljaka već, u 5 se ustajem. Taj Švabo nam nije dovoljno ni plaćao dati, na primjer, šta ja znam, opet, ali dobro, pošto je velika dnevnica, pa on zakida, dati danas 150 eura nam da, na primjer, za jedan dan. Po 150 podijeli, na primjer, sedmično nas, svaki 4 dana radiš i onda ti on meni isplati. Da, ti, eto koliko, 4 puta, to je bilo, izračunajte, znači super para bilo, i plus gor pjevo, top. Onda sam ja sebi kupio opreme, te ovako razne i tako. Problem je bilo malo i prenijet, ali pošto smo gore išli, ekipa išli smo sa kombijem, pa smo nekak. I tu ima fora kad se nosi, upišeš neku harmoniku sebi. Dalje, i tu smo radili tako to vrijeme, i zaradio više, onda ja napustim, pošto on zakido i tam vam, i odemo odatle. Hoću reći, znači, iskustvo sa bauštele moje, kakvo je. I onda sam se zaposlio, ponovo sam pitao, a onda sam u Berlinu gore, dok smo radili, mjesec dana se radili smo u Berlinu pjevanje. Poslije sam ja još ostao, ovi momci su se vratili kući, ja sam ostao još malo da zaradim, oni su mi povukli opremu, tu su moji drugari. I eto, to je to da sam uspio sebi kupiti stvari nekih, tako i donio i novca i svašta kući, kao mlad, znači, kao mlad. Još nisam bio punoljetan. Ušao sam, jedna anegdota, ušao sam u špilhalu, da se igram bio mi interesantan poker, tu kockarnica se to zove kod nas, ali to je špilhala u Njemačkoj, nije to, bijeg da kocka, eto ko kockarnica. I ušao sam s rajem, ovi izbili punoljetni, ušao sam tu, međutim, ubacim, kad ona dođe, kaže, ličnu, odmah mi traži ličnu, ajmo kaj napolje. Tad sam prvi put vidio koji zakon, čovječe, ne daju ti ući, 18 godina, znaš, preciznost i napolje, tako je bilo u Švabi, nije ko kod nas, već 18, niko i ne gleda. I more stvari u nas, ulaziš svugdje i ako imaš i 15 i 12 i nije bitno. Eto tako raja, ja sam i onda sam ostao tu, onda odem na jednu bauštelu, sam radio isto jedno mjesec dana, renoviranje stanova, izbijanje i tako. Nije neka tu bila para, tu 4 dana 250 eura, nećete vjerovati, 4 dana 250 eura. Malo. Ali se nije puno radilo, radi se, na primjer, do 2:30, pošto ljudi dolaze, tu radi se u zgradama, ljudi dolaze iz posla, ne smije se dugo raditi, od nekih kreneš 8 do 2:30, to je to, pauza ima, nema puno. Tako je bilo to plaćeno. Radio sam još
bauštelu. Na jednoj baušteli sam radio, isto vozio sam kran sam vozio. Već mi prošlo 18 godina imam, napunio sam. I ovaj momak nešto se razbolio, nemam pojma što je vozio, jedan tu što je me odveo i kaže meni, ovaj Albanac je bio vodio je bauštelu, kaže, znaš ti, kran vozi, nemamo kraniste. Ja volim u sva što se upetljat. Meni interesantan onaj kran. Prvi put u životu mu rekao, znam, velim ja njemu. Ima daljinski odozdu se, nabije se na vrat i daljinski i voziš. Gledao sam ja kako ovaj momak vozi, ali gledao, nisam uzimao i pitao ga ništa. Mu rekao, samo ručka gore. I popnem se ja, počeo sam raditi radim odozdu, znaš, ali šta se događa? Kad nešto treba pripomoć, on zove i mene da pomognem ovim nešto da se nosa, kad ne radim s kranom. A dok smo mi bili, ovaj drugar, kad je sjedio u kranu, on nema kad sići odozgo da nešto radi, on, ako nema s kranom šta da radi, on čeka dok ne bude, znači gore. A ako si dole, onda moraš nešto raditi, ja skontam, onda ja reku gore, da ne radim tu, da ne nosam željezo i šta ja znam, one oplate i tako. I gor se popnem. I moj jarane, kad sam se ja popeo gore, on je zakačio kiblu, sad nasipaju oni dole onaj beton, istresli su kiblu, dovukao sam ja s kranom kiblu, kad sam ja pustio kiblu, ili su oni dol pustili, nešto se sad ne sjećam, da li on, to kad ovako diže kran, ovako ga, znači, mene zaljulja, ja se usru, ja sam se tu čovječe, sav sjebo totalno, tu ovako se ljulja, ovaj rad. Siđem odozgo, rekao, znaš šta, kažem ja ovom Albancu, on zna naš. Rekao, Jarane, ja ću ovdje žicu s vama raditi, a ti nađi, rekao, ko će voziti kran, jebo, ti rekao ono je strašljivo, nevjerovatno. To je još jedno iskustvo sa bauštele. Isto tu mi nije plaćao, znači sva plata nije došla. Zakidate Sad ću vam pričati još jedno iskustvo. Dalje, radio sam ja isto negdje, zaposlio me neki Sandžaklija. Ima raje iz Srbije, ima iz Hrvatske raje, ima, i ovdje je bilo gdje Albanac, bilo je odsvakle raje radi. Baš bratstvo i jedinstvo. I zaposlim se ja isto na jednu bauštelu, jedan Sandžaklija, kaže, pošten čovjek, plaća sve. Kaže on meni, šta znaš raditi? Rekao, pa znam, svašta znam, što. I tu se radilo ove oplate, šta ja znam, zašaluje se pa se tu, mi sve to moramo šalovat cijeli dan, dođu ljudi samo istresu u beton. Koji posao, mi se sataremo dok to zašaluje željezo, poveže se, a dođu ljudi samo istrese beton i odoše. Pa mogli smo mi istresti. Mislim ja u sebi. I tako tu sam radio, ne mogu sad znati, bila je neka fina parica, nema govora. I aj sada ne pričam dalje, tu ubao sam se na ekser, nisam znao, znači, ovaj mi rekao gore što je vozio kran, kaže, zakači mi dole na nekoj gomili drveća, zakači mi, kaže, neku dasku tam, šta ja znam, ili oplatu. Ja sam išao gledajući u oplatu i na ekser probijem nogu dole,
katastrofa. Nisam znao da postoje čizme koje imaju zaštitu, koje imaju neku željezu unutra, tako ne može ekser proći. Nisam ja tad znao. Kasnije sam dobio takve čizme, ali kad sam se već ubo. I bilo je tu, tako radilo se, sve čovjek je plaćao, prestao sam, neću više da radim, kaže on, ostalo mi, ima 2 sedmice da mi plati. Kaže, dođi tu i tu u Bohum, dođi u Bohum, platit ću ti, kaže, da ti dam pare. Ja vam izvaram, rekao, će, to je gotovo. Boga mi čovječe, kad sam otišao taj dan, čovjek mi drži kovertu i dade mi sve do feninga. Sve. Do centa. I eto vidite, znači, bilo i poštenih ljudi, ali bilo i dosta, to je moje iskustvo rada sa bauštele u Njemačkoj. I tako, svaki je čovjek pokušavao raditi, onda opet, vratiš se kući i nastavi se sa muzikom i tako. Muzika je bila, to ću vam pričat, valovi su to bilo nekad dobro, nekad loše, nekad jedno vrijeme je muzika pala, neke, na primjer, 2003. do 2000, no dugo je to trajalo, do 2008. nema šanse zaraditi, čak gazda kafane kaže, mi dođemo tu, ništa se ne zaradi, ljudi, nećete vjerovat da se ovdje kod nas nije moglo zaraditi, dođemo kući, ništa, apsolutno, 0. I mi nećemo više da sviram, ovaj gazda ne da da odeš. Kaže ona, molit ćete vi mene za utičnicu. Znate što znači, molit ćete vi mene za utičnicu? Tražit ćete da samo uštekate i da šuti, ne treba ništa dnevnica, mi ćemo sebi zaraditi, bit će bakša. Zato kaj molit ćete vi mene za utičnicu, međutim nismo mi to nikad molili. Odem ja kasnije pjevat po Hrvatskoj, bio je bolji tamo, bolje se moglo zaraditi. I tako je, to su. Pričat ću vam baška iskustva sa pjevanja iz Hrvatske i to dole, ako vas bude interesovalo, pišite. Eto, to je to raja. Ovako, ovo su bila samo iskustva mene sa bauštele, moja iskustva. To je to raja. Ćao.